ovde će ići nešto lakše, zeleneo se semafor na raskrsnici, prometnoj raskrsnici na Trošarini duže od mesec dana, kako su nam gledaoci rekli. Bio je obrastao u granje i praktično se uopšte nije video ni da li radi, da li ne radi, da li je na njemu zeleno ili crveno svetlo. Zeleneo se ne zato što su pešaci ovde stalno imali prednost, već zato što uopšte nije ni mogao da se vidi od grana. Građani koji su se obraćali našoj redakciji kažu da su o ovom problemu obavestili nadležne službe, ali da na teren niko nije izlazio. I mi smo obavestili nadležne o tom problemu i u roku od sat vremena grane su orezane, a semafor se, kao što možete videti, sasvim lepo vidi. I to je svakako lepo. A da kažemo još i to da u Beogradu postoji oko 500 raskrsnica sa semaforima. I ukoliko je potrebno da mi svaku pojedinačno obiđemo kako bi one bile bezbedne, nama neće biti teško.